Liliću, zdravo. Dobar. Evo, Danica ide. Ti si završio? Da, jesam. Imali smo malo jači trening, deonice, radili smo 2 km brzo, 3 puta, tako da umorni smo, a i ovamo je svež vazduh i to nam još više doprinosi, tako da... Kad ste počeli jutros trening? Oko 10. Lepo je vreme, uslovi fini. Jeste sunčano vreme, doduše malo je teže zbog juče je bilo dosta hladno, sad toplo, nismo navikali tako na promene, ali dobro, ide. Jeste tu u hotelu na pripremama ili dolaze? Ja sam u hotelu na pripremama, a oni dolaze. Tvoj cilj je prvo takmičenje kada? Imamo sad 18. januara u Grčku, u Atinu. Imamo takmičenje, pa probat ću da ispunim normu za evropsko prvenstvo. Koliko je norma? 45, a ja sam išao 45-16. Kako ide sad ove pripreme? Si spreman? Pa mislim... Kako se osjećaš ovako? Dobro, mislim... Sad je vreme okej, ovih dana bilo hladno. Jeste. Dubok minus je bio. Sad je odlično. Dana živa? Nije živa. Jesi živa, Dana? Nisam. A? Nisam. Zdravo. Zdravo. Dobro je bilo, kaže da ste jutro skrenuli, koliko ste imali, kako je? Imali smo deonice 3 puta po 2 km. Dobro, malo je i uzbrdo i klizovo. Ja sam ovo klizovo, juče je bilo još klizovije nego sada. Probali smo da se popnemo ovamo juče, ali je bilo mnogo klizovo, nismo uspjeli, pa smo radili neko tira. Juče je bio dubok minus, danas se može živi. Može, sada je toplo 4 stepena. Da. Da, danas je baš lepo vreme. Da. Lili se sprema za Grčku, ti? Pa, ja isto. I ti ideš? Na 10 km. Kad je to, 18? 18. u nedelju sledeću. Kako se osjećaš? Jesi spremna? Vidim ti po gradu, radiš i ovde si došla. Pa ja sam, mislim da sam spremna, vidit ćemo. Vidit ćemo. Kako izdržavaš ove napore ovde? Teško. Teško, ja? Teško, mora da se trenira. Još koliko dana priprema? Kako je plan, kako radite? Svaki dan po koliko? Svaki dan po 2 treninga dnevno. Svaki dan po 2. A tamo će staza biti? 10 km. I šta očekuješ? Lili će uri normu ti? Pa ja se nadam da ću da ispunim normu, ali čisto sumnjam jer je to prvo takmičenje. To je samo da se pobrzimo tamo. Nadam se da ću da idem lični rekord. Dobro, ajde, neka se sreću. Hvala.